Drugo. Ja sam do sad viđao, samo malo neđe mi zvoni nešto. Evo ga ispod, evo. Halo? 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 Adox. Adox? Vista. Jest, Vista, recite. Nedžad je bolan. A reci Nedžade. Uključimo program. Evo u programu si na mikrofonu. Jesam li? Ja. Je li ide uživo? Ide. Dobro večer svim praćiocima istini. Vi ste tebi također. Poštovanje kako si? Hvala dobro na pitanju. Šta ima? Vidim zabavljaš se opasno kako ti, tako i tvoji pratioci, a i ovi... Moram se zabavljati. Šta drugo da radim? Dobro. Ne znam šta bi drugo radio, da zauzmem stranu, da branim nekog, da vodim tuđi rat, ja ne znam uopšte kako je nastao rat. Pa, volio bi ja neko da mi objasni. Pa eto, onda trebate se čuti ti, Bosanđero, pa da u live-u popriča, da vidite šta je problem. Ja sam ostavio kod Adoxa broj uživo kad sam išao. I kod sebe isto. I nije te zvao? Nije mi se čovjek javio. Pa što se ne javiš, Bosanđero, čovjeku da... Rekao sam da mi se javi i rekao sam da ide kod mene uživo u program, a kod njega svakako i ne može, jer moraju se poruke pisati, komentari, tako da njim to ne paši. Aha, pa jebi ga onda, ne znam, eto... Ja znam da će ovo posmatrati, a sad šta će biti, ja ne znam. Vidi, dobro si postavio pitanje, ja stvarno ne znam i kako je to počelo. I zašto, taj čovjek je mene hvalio nekad prije kao i djeca. E sad, šta mu je zasmrglo kod mene, ja ne znam, možda što se družim s tobom i sa Adoxom, nije možda sigurno, to je on rekao i u tom videu statusu gledaš. U stvari, današnji koji je objavio. Pa pogledat ću njega posle ovog, stavio sam ih tako. Vidi, ja ne znam zašto se poteže pitanje te gospođe Fadile. Žena meni apsolutno nije ništa skrivila. Sve što je zakuhala njenog čovjeka, to se objasnio u Adoxovom uživo javljanju, juče. Ko je slušao, ko nije, ne pogleda Adoxa uživo što smo pričali i sve je tamo objašnjeno, ekskluzivno, nakon 2 godine nisam htio da reagujem, ali eto kod njega sam to uradio. Mada nisam uopće imao namjeru. Pa gledao sam ja to, ali meni nije jasno šta se, na primjer, Bosanđero ne priključi tom pa da se porazgovaraš, zašto to ne bi? Pa ne znam, evo ja se javljam, tražio sam i kod Mladena da idem uživo. Evo kod tebe bez ikakvih problema, Mladen to nije dozvolio, kod Adoxa isto bilo. Ostavio sam svoj kontakt telefon, kogod ima što da mi pita da mi se javio, međutim niko se ne javlja. Ne znam zašto. Pa ne znam šta je ljudima, neko zlo je u njima, treba išćerat i začerat im dobro. Vidi, to sad što komentarišeš i taj gospodin što je komentarisao taj studio, ako se pažljivo slušalo, znači, rekao sam da prostor nije adekvatno uređen, je tako bilo? Pa ja ne vidim što bi to problematizovao neko, ti obavještavaš kako je šta i okej. Sve sam ispričao, znači... Ti nisi tražio nikakve pare za to. Za što? Pa za taj studio za opremu, nisi tražio da neko pošalje da bi kupio. Ne. Pa eto, i šta je problem onda? Ja ne vidim šta je problem. Ne znam, pa evo ja pokušavam da s tobom, kao razumnim čovjekom, pokušavam da shvatim zajedno s tobom i sa ostalim zašto uopšte se komentariše taj studio. Pa evo, ajmo ovako. Ako je gospodin tako moćan i mnogi drugi koji komentarišu, pa bujrum uđite vi u nečiji studio i hvalite se tuđim. Bujrum. Pa bravo. U tuđoj državi. Pa kakve veze ima u kojoj državi, neke džoće, ali... Pa je logično, znači... Pa, jest. Makedonija, glavni grad, Skoplje, ja dođem i kako oni hoće da tvrde, hitim se tuđim perjem. Pa, hajte vi, otište u tuđu državu, u tuđi grad, među ljude koje ne poznajete, poznajete jednu osobu i uđete i hvalite se tuđim nečim. Valjda shvatimo kako bude priča tekla, eto. Nećete shvatiti, jer navode se tu
nazivi te neki firmi i tako dalje. Čovječe Boži, ja sam rekao u samom startu. Znači, nije prostor adekvatno uređen. Uređeno je tako prikopčano sve kako bi se odradile emisije. Sad, što je tamo neko pročito naziv neke druge firme, pa može tu biti još naziva 20 firmi. Evo sad sam objasnio i meni je ista bila situacija gdje su mi ljudi nudili, bukvalno ista stvar. Ja ne vidim zašto je uopšte problem. Evo ja kažem, ako su tako moćni, ko što tvrde, neka odu u Hrvatsku, Makedoniju, Sloveniju, Srbiju, Crnu Goru, bilo gdje u Bosni. Nek ušetaju i nek odrađuju emisije i nek pričaju kako je to njihovo. I još se zahvaljuješ čovjeku, recimo, kojeg sam ja upoznao u Bosni, koji je došao radi mene u Bosnu i ja sam s njim otišao u Makedoniju kako bi on ispričao svoju priču, kako bismo obišli grob Toše Proeskog i sve ono što je vezano za Tošeta da bi priča bila potpunija. I šta? U hodu se neke stvari rješavale, u hodu smo Adoks i ja rješavali problem, to nije problem nego aukciju mog auta i riješio. Ja u vožnji, a on to radio. I čovjek platio umjesto mene. Ja ne vidim sad šta je tu sporno. Pa ne vidim ni ja, ali eto, valjda ću ugledat. Pa šta ljudi hoće? Pa ne znam, hoće da pogasimo se i da oni samo snimaju. Pa ne, ja mislim da bi oni voljeli da najavim kad pođem u WC, kad perem zube, kad plaćam da jedem, kada, ne znam sve, jako dadosta sve kod sebe prezentovo pričate kako sam ja istran iz škole. Ja pokažem lijepo papire koje sam uzeo sa prijom. Istran iz škole, to im je najjače. Da, ja istran iz škole. I papire a pripisivali svi od nas. Ja. I papire koje sam izvodio radi sređivanja radne dozvole i svega boravka u Hrvatskoj. I tamo lijepo piše datum kada sam ponovo primljen u školu, stalni radni odnos 2017. prekid. 2010. Znači mjesec dana radim i opet napuštam školu. Onda dokumentujem mail koji sam dobio iz pomozi mi reći, sa biroa, ja. Gdje sam tražen u Solinu u školu u Tuzlu, gdje sam ja fino se zahvalio, rekao, zbog zdravstvenih razloga, nisam mogućnosti, bla, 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 ako je potrebno dostaviti medicinsku dokumentaciju i tu se priča završila. Sad meni neko objasni, a to sam i u svom programu objasnio. Kako je moguće, ako je neko istira, da bude angažovan nakon 4 godine, ponovo, pa radi mjesec dana, pa ode, i onda dobija poziv sa biroa u još jednu školu Tuzlansku da ide radi. Je to moguće? Pa nije. A kako onda danas gledam jedan video od gospodina, sad se ubalio i kad mu krv nije i na uši izašla, džaba vi dokaze, džaba mlatite papirima. Džaba sve jaka, ne vjerujem. Pravdate se, a sve fino viđeno. Adoks danas pokazao račun kupovine auta na njegovoj. Ljudi, šta vi još hoćete? Hoće da nas razapnu. Jevo i ćaća. Onda, slušaj, i oko te Fadile, ja ne znam šta oni uopšte raspravljaju. Da nije bilo mene, a to neće niko da kaže. Ta Fadila bi bila jedna fina dama, gospođa, domaćica, pošto je bila i prije, do mog dolaska. Međutim, dođe do nesporazuma kojeg je izazvala njena kćerka i oni otvaraju svoj kanal i ona opet postaje još poznatija, jel da? A što neko ne kaže da nije bilo žive istine Nedžade, da ona apsolutno bi bila ono što i svaka druga domaćica. Zašto ona danas dan tvrdi da je. Onda, kaže, ne smije u tržni centar Mandi. U Mandi ne smije. More sa mnom ako hoće. I danas pošaljem Adoksu u njegov chat snimak, datum, sve se vidi.
kažem, kliknite, gospodo, pogledajte kako nisam smio. I to uživo sam prenosio kako sam hodao po tržnom centru i u istom tom lokalu. Kako se ovo zoomira? Račun ovaj. Ne razumijem. Apsolutno mi nije ništa jasno. Šta ljudi hoće time da dokažu? Šta? Da meni naškode. Pa dok meni naškode, oni neće ni postojati. A ne vidim razlog. Pa ne znam, eto šta. Evo ti mi reci, pratiš i ti moj rad, svi prati. Jel ima igdje da sam ja ikada dotičnog gospodina igdje spomenuo? Ja nisam vidio, zato mi nije jasno što on to radi. Niti njega, niti onoga što je prije me napadao i danas me napada i mnogi drugi. Isti taj me hvalio, i djed Safet me hvalio, još mnogi drugi i sada nešto pričaju. Neko vidio sam tu postoje pitanje, objasnio sam to kod Adoksa, taj račun o 500 maraka. Prvo, niko nije pričao o 500 maraka. Drugo, ja sam nju odveo sa namjerom, nju i njenu kćerku, da ih počasti. Kao stav normalno svijet. Međutim, dolazi šefica. Čekam ja još malo da se uši u svom blatu. Pa nek se malo privrću još, nek to ispliva šta je u mutnoj bari. Ja. Dolazi šefica koju sam ja tražio i kaže žena, molim vas, nemojte govoriti da je ovo od nas iz marketa. Ima razlog zbog čega je to rekla. Ali, opet ćete se gore u restoran, od nas imate ručak i poklone za vas i za gospođu smo spremni. I tako je ispalo. Znači, kupili su što su kupili, uzeti račun, ajmo gore. Gore smo sjedli sa voditeljicom, to je bila gala ručak. Znači, dočekana je kao kraljica. Dočekana je kao kraljica zato što je Fadila, jel? Je tako? Pa ona je takva sama po sebi, ja. Oni? Ona je takva sama po sebi. Takva osoba. Što nije prije dočekana tako. Pa, nije se znalo za nju. Kako to? Pa to niko ne spominje. Pa neće da spominju, oni nikad svoje ove poganluke ne spominju. Pa onda da je gospođa Fadila, kao i ja, dobila dobru korpu, puno svega nečega. Kako neće gospođa Fadila da se oglasi, tek kad je počela sa mnom da snima te emisije, da je odmah promijenila sečiju, to su svi primijetili da nije ona ista sečija. Od penzije. Pa hoće hudo od penzije. Aha. A to je dok je snimala sa mnom. Pa kako se Fadila hvalila, zaustavljaju je na putu, u tržnim centrima. Davali je pare, častili je, kupovali, hvalila se na sva usta, kako je dolaze kući. Časte je. Zato što je ona Fadila. Da. Neće to niko da kaže. A pomenut ću i kod tebe sad. Sad, na zidu koji ste vidi, ne znam, možda su gledali ove prethodne uživo kod Adoksa i mene, možda su imali sat, a to se može vidjeti u starim snimcima, koji sam ja donio iz Istanbula. Stoji na zidu. To niko neće da kaže. Tako da postoji tih nebuloza koliko hoćeš. Ovo nije pravdanje, nego jednostavno ja se ne mogu izraziti kao ti. Nije to, kad je to jasno, ti to shvataš. Zato sam ja i uzeo sebi to da se izražavam potpuno slobodno, da me ne mere ni u čemu ukočiti. Ali zaista mi nije jasno. Stvarno, volio bi neko da mi objasni. Ja sam gledao tipa danas, da ga srce nije sretno. Znači, on je sad popladio. Gledao sam, oči mu krvave. Sad se upljuo. Spominje kako sam ja iskran iz škole. Pa spominje... A ko to? Ko? Pa, znaš ti ko. Ko, Bosanđero? Ne. Nego? Ne. Pa... Đukac, ko? Ne znam. Koga ti voliš. Jel Đukac? Pa ne znam sad da li ga zovu tako ili... Zovu ga Đukac, Oherdani. Ne znam, to si ti rekao, nisam ja. Ja rekao lično Salko Đukac, Oherdani. I bez obzira što je on vidio, kod Adoksa, teste mene, kad sam ja pokazao te mailove, pokazao to ispio mio, džaba mašete, džaba vam to, da niste to uradili, ne biste se pravdali. A kad ne izađeš i ne ispričaš ovako, vidi, strah ga.
A ja uporno pričam, i to ti je poznato, ljudi, i kod mene, i kod Adoksa, evo i kod tebe. 061 677 434. Još jednom, 061 677 434. I taj što ga sad komentarišeš, nek se javi u moj program, uživo, i što god ga zanima nek pita. Vodit ćemo jedan fair i korektan demokratski razgovor. Eto vidiš, Evo. ponuda fina. Evo, kod Adoksa sam ga pozvao, evo sad ga pozivam i kod tebe. A svi Eto. ti tu koji su došli kod tebe da komentarišu. Pa rekao sam ti da će biti. Neki mi Bog napravi. Rekao sam ti da će biti ovih problema, zato što ja znam tačno da u detalj šta ide. I bit će ovog još mjesecima. Evo, imam ja za tebe jednu ponudu. Reci. Javno. Kada ako Bog da, završim u Zagrebu ovo što sam planirao, imam za tebe jedan angažman kao spoljnog saradnika da radiš ono što najbolje znaš da radiš. Nešto. Pa računari su tvoj fah. Aha, more to. Grafički dizajn i sve ostalo. More to sve. Znači, s obzirom da planiram, ako Bog da, pokrenuti produkcijsku kuću, imanje reklama, fotova, prezentacija, zastupanja, dokumentarnih filmova, znači sve ono što može kamera da uradi, tako da se radi. Nikakvi problem, uvažni, poštovani kolega. Ponuda za tebe, kao spoljni saradnik ili kako god hoćeš, dogovorit ćemo se o svemu. Eto. I sada, kad odem u Zagreb, pa pokažem ponovo studio u Zagrebu, šta ću onda reći? Onda će reći da nemaš studio u Beogradu, pa ćeš morat do Beograda ići. Ali dobro, to ćemo, šta je fali, vozat se. Aha. I opet kažem, ako je to tako ko što pričaju, pa bujrom uradite to što sam ja uradio, uradite i vi. Otiđite u neki grad i uđite tako u tuđi studio i hvalite se da je vaše. I šetajte slobodno po tim prostorijama i pričajte da je vaše. A ja sam to uradio. Sada se to nekome svidjelo ili ne. A lijepo sam naglasio da studio nije završen i da je urađeno kako je urađeno i da slijedi mnogo posla. Pa oni se petljaju, ali ne znam što. Vidit ćemo. Sve će se to niz piramidu rastvoriti. Pa ne znam, prijatelju, vjeruj mi, ja to tako napravim kafu, cigarete, limunadu i uživam. Tako me fino raspolože. Da je to nevjerovatno. Isto kao tebe sada. Ako imaš pitanja, ako ja oni imaju nemam pitanja tu u osim čatu, ovih, nek pitaju. nikakvih, osim ovih, ja da imam pitanja, ja bi pitao stvarno, ne bi... A evo u čatu, evo pozivam sve one koje išta zanima, nek pitaju, evo im prilike. Ajde, pošto nemaju svi ono što imaju muški, pa tako pod nekim nikovima kriju se pa pitaju nešto. Eto, dozvole im nek pitaju. Što ih zanima, ja ću odgovoriti. Ali moraju imati ime i prezime, ne mogu ja ovako, onda će pitat svako sve i... Da spomenem mi 3-4.500 za monetizaciju. Ja ne mogu da shvatim. Zar toliko glupih ljudi ima? Nisam gospodinu 2 puta za jedno, u sat vremena sam objasnio. I on kaže, ja ozbiljno shvatim. Dragi prijatelj, djete u vrtiću od 5 godina ne bi to ozbiljno shvatio. A prije toga pokazuje mi čovjek 10.000 maraka iznosi, kaže uzmi koliko treba. Ja njemu kažem, i on to potvrđuje u svom programu. Da, nisi uzeo. A kako sam onda mogu tražiti? A nisam uzeo koliko sam htio, mogu sam zagraditi. Kaže, jesam. I ja sam mislio da smo tu priču završili. Međutim, u njegovom live-u, konstantno, hajde što nego i moderator. Isto komentarišu. Ali to im je posao. Kako ne shvatate da im je to posao? Koliko god oni se otimali od tog, tačno to im je posao i tačno to sjede i rade. I sad vidi kako bi se promijenilo, evo moram državu nazvati odmah posle tebe, vidi kako bi se promijenila situacija da ja sad odem i prikoljem Smajla za ovo sve. Po mene bi došli i sad svi ovi što komentarišu bilo gdje, samo bi prebacili priču, to smo i čekali. Ko što je Samir par puta se prebacio kad sam ga uzeo, ko što se Smajl prebacivao kad smo ga uzimali,
ko što svim ljudima govori hajdi vam gdje imaju kamere gdje se ne vidi. I sad, to tako valjda boli što se to desit nikad neće, mislim nikad, neće na live. I definitivno neće i to je to. Nego će samo ovako oni sami se od sebe izubijati. To je takav jedan Amire, haos. znaš šta mi je još smiješno? Kako on nikad, kaže, nije kod kuće. Pa su počeli da čačkaju mi privatni život. Hvala Ahmede na članstvu. Evo šalje ti podršku, uvažni poštovani plan. Hvala lijepa, hvala lijepa. Sad su pomalo počeli da čačkaju mi privatni život. Pa polako, čačkat ćemo i mi njima, eto, da hajde. Ovako, ne, ovako javno kažem. I ozbiljan sam. Neka samo se našale. Ja neću sjediti i piskarati. Popiti kafu s njima. Pojesti ćevapi ili nešto drugo. Sad, čitaj između redova. Znači, nemam ništa protiv da se radi, kako oni nazivaju, reakcije, na zdravoj osnovi, bez vrijeđanja, bez pljuvanja, psovanja i tako dalje. I argumentima. Ali, svi kažu, išlo si tamo u Njemačku provociru. Ne. Mi da smo htjeli nešto napraviti, mi bi napravili. Ali, Bosna i Hercegovina je moja država. U Bosni i Hercegovini se ljudi susreću i namjerno i slučajno. A najljepši su slučajni susreti. Tako? Pa tako je. Znači, sve se dešava s Božjim određenjem. Slučajnosti, ja ne vjerujem. Znači, to će da bude Bogom dato, a ne zovu to da li je slučajno ili sudbina. Ali slučajnosti se dešavaju. Isto kao što sam 2 youtubera, jednog sa ženom, sreo, naletio na njih, oni na mene. I fino su onako me gledali, ko 2 glupi. U blatu su bili, u blatu se ukopali, riječ nisu progovorili. A onda su kasnije počeli da laju. Tako da, sve te priče i pričice, nemojte da ostanu ovo, ono. Dajte nešto konkretno. Valjda se gospoda jave. Nema problema, evo, jesam ostavio javno broj. Pa jesi, ali oni meni opet govore da ja tebi iz čata nešto prenesem, iako si ti otkrio broj. Prijatelju, jesam se javio. Evo što ne ode Lutvo kod Fadile, nek snimi priču. A taj prvo koji je napisao nije normalno. Ljudi moji, hoćete li, gdje nek napišu 5 želja koje njih čačkaju pa im golicaju. Baš me zanima šta bi voljeli još da saznaju, pa eto da im. Ne znam. Ja kad sam se rodio, potvrdili su da sam muško. Mene mate otresla otpod. Sad. Vjerovatno ih zanima, ako sam muško, koliko sam muško. Pa ima tu paturine. Ali čekaj, ali niko neće da pita to. Jel de? Pa neće, stoka. Stoka sad na kaci. A pitaju, odakle mi pare? Pa znaju samo za pare pitat. Slušaj, nije kaže da ide iz grada u grada, nego on ide iz države u državu u jednom danu. Valjato se iznijeti. Ko da oni nisu nikad. Ma volili bi i oni, nego ne mogu. Znači, Amire, uvijek mogu biti oni. A oni nikad ne mogu biti ja. To je to. To je najveći problem. I uvijek ti možeš biti oni, a oni ne mogu nikad biti ti. I nekad to jednom shvate za sva vremena. Da li se to njima svidjelo ili ne? Kaže propao, ja propao. Pa prijatelj, ti što tvrdiš dok ja propadnem. Dočekat ćeš i unutra. Šta drugo da ti kažem? Ima pitanja? Ja nemam. Publika ako ima... Ima u čatu pitanja, Ako ima neko pitanje, eto.
Sad sam iz Zagreba, evo me u našoj prelijepoj krajini. Znači, ako ima neko nešto da pita, bujno, eto, dok sam još na mjestu. Nemojte tamo da piskarate poslije. Što nije ovo, što nije ono, što nije ovo, reku što je, pa pitajte, ajde, konkretno pitajte, pustite, kogod začne. Evo, ja ne vidim trenutno da neko nešto. Rahim, a šta bi Fadila izgubila da nije snimana i pronađena? Šta je dobila time što je snimana i pronađena? Pa evo, dobila je sad da je popularna, može snimati, zarađivati sama od sebe. Kako si glup, čovječe, ti što pitaš? Kako si glup u Bražiju, mate? Pa ljudi moji, šta vi jedete? Šta vi jedete? Kako ste dočekali te godine u kojima ste danas? Stvarno mi volio da mi objasnite kako ste uspjeli dočekati takve godine, te godine, a postavljate takava glupa i neumjesna pitanja. Zaista, to nije onaj... Sad ću ti kratko ispričati jednu priču. Slušaj ovo. Vozila se trojica u autu. Shvatit ćeš pointu. I neki koji dobro razmišljaju, koriste svoj mozak, shvatit će pointu. Ja? Vozila se trojica u autu, noć, i stanu pojedine zgrade, točak im klimav, samo što nije otpao. Izašli na polje, njih trojica. Zadnji desni ima jedan šarar, 3 fali. I trojica upiše se, razmišlja šta da radi. I čovjek prozora odozvu, kaže, imam ja jednu ideju, ja vam mogu pomoći, vidim da ste vas trojica, ja ću vam predložiti da riješite problem. Dajte, molim se. Evo, kaže, pa svakog ovog točka 3, skinite po jedan šarar, zavnite se. Svi kaže, stvarno. Ali znači što je to tehnički moguće? Ja. I pogledaš je, ovako piše psihijatrijska klinika. I oni gledaju u njega, kaže, brate dragi, šta ćeš ti tu kad tako pamet? Kaže, ako sam lud, nisam glup. Sad, ovaj što je pitao, nek se pronađe u ovoj priči. Ima li još pitanja, Amire? Ne vidim da ima da pita ko šta. Otkud? Pa malo prije ja čitam, malo prije imali, brate, rođeni. Pa malo prije, brate, čitam, samo stipaju, pitaju. Kako sad nema jedan? Aj dok smisli. A dok smisli? Dobro. Ima li šta da tebe zanima? Ništa, ja sam rekao sve će se samo pokazati. Sam treba pratiti. Da ti budem iskren, čekam još malo da se guši u svom blatu i onda ću još neke, ali sve jedno po jedno, ovako, pomalo, ne se ne žuri. Ne oni potreba, ali eto da im zadovoljim njihovo ego. Da ne bi poplavili ponovo, da ne bi im iz očiju i ušiju curila krv, da ne bi pljuvali po ljudima i okolo sebe, po sebi. Umjesto maramicu da uzmu pa rukama to brišli. Kontaš? Pa dobro, bit će to sve posloženo. Ja, šta ćeš? Znaš. Znaš. Još nešto? Ništa, eto, to je to. Eto, ja ti se zahvaljujem što si me uključio u program. Nema na čemu. Zahvaljujem se i ovima što su pitali, nadam se da sam ih zadovoljio svojim odgovorima. Evo, ja sam bio kod tebe na vezi. Ako i nije još šta zanimalo, imali s priliku da pitaju, ali eto, pošto nema, ajde da te ne zadržavam, nastaviti Anđelka. Eto. Hvala ti na pozivu, pa se čujemo. Tako tvojim praćacima i svima onima koji tebe prate, mene, Adoksa i druge normalne ljude. Svako dobro. Svako dobro, veliki pozdrav.